možda vidiš da ti, da kažemo, i biološki sat otkucava, ali ti, kako reče, je stane, bre, Violet, biološki čekajte sat. Da završimo opet zoni. Htedoh reći. Ti si naš stari kandidat. Kontra efekat. Od srca vam hvala što ste me ovoliko nasmijali. Ne šalim se, majke mi, pojma niste imali. Dakle, niste prišli pevanju sceni Zvezdama Granda. Krstila sam se ovdje sa Snežom, ali ste me makar nasmijali i na tome vam hvala. Alter ego. Ako je tebe ovaj naš zli iznogut mili, iz nekog razloga. Pa to je zvuka nije rekao! Jelena Karleuša! Evo, meni bi mi okej bilo! Jelena Karleuša, sisi! Ne, ne smemo zinja da te zvuku tako! Guzi! Guzi, može! Jelena Karleuša, guzi, ide! Zvezde Granda. Subota u 21. Na prvoj.